Ljudi, ako želite da u sledećem videu zarobim klovna i skinemo masku, ostavite 30.000 lajkova bez sve podrške, ne želim da rizikujem svoj život, tako da obavezno ostavite lajk. Beži. Nastavljamo serijal koji gledate već danima. Ovo je trenutno i najduži serijal koji puštamo daily, tako da ako niste ostavite like i subscribe, bližimo se cifri od 300.000. Rekao sam u prethodnom videu, kada budemo došli od 300.000 subscribera, skinut ćemo maske klovnima i tu misteriju zatvaramo, tako da ako niste, ostavite subscribe i like i zapratite me na Instagramu ultra.place brzo, tamo imate sve informacije kada izlaze vidi, ponekad na Instagramu kačem neke klipove koji nisu na YouTube-u, odnosno neka radnja, razumete, van kamera i sve to, ponekad izbacim teaser nekog videa, tako da ako mi pratite, vidjet ćete prvi šta se dešava, naravno na videu, tako da brzo trk na Insta ultra.place, a danas, kao što vidite, još uvijek sam u ofisu i pratim kamere, pokonalo od sinoć, nego sam tu hranu bio naručio, gledaj ovdje sad sam bio na telefon, listo TikTokove i smorio se. Zapravo, to je bila prva noć da sam se ja nekako rastužio, zato što se nije pojavio niko, niti policajac, niti klovan. Od našeg zadnjih susreta imam osjećaj kao da ga je nešto ubilo, razumete? Bukvalno me nervira kada se šunio oko kuće i to, ali nije ga bilo. I nekako, ne znam da li je moj ortak ili nije, ali sam se osjetio nekako tužnim, iskreno, jer nije došao. Navikao sam valjda rutina, palim snimanja, policajac je tu sa njim, vodim u tu neku polemiku, raspravu itd. Ovog puta ga nije bilo. I imate i vi sada na ekranu nadzornu kameru koja snima, prazna. Imate na ekranu ukljetu kuću, prazna je. Imate na ekranu kameru koja snima donje do ukljetu kuće, prazna je. Sve kamere su prazne i ništa se ne dešava. Moja misija je bila da mi nađemo koja je ta glavna osoba koja šalje policiju, koja šalje klovnove, vjerovatno i Jeffa i sve ostali koji mi to ne znamo. Ta misija je stala, zato što ja nemam pojma gde se nalazi policajac. Bio sam iza naše kuće u dvorištu, čekao sam, nije se pojavio ni policajac, ni klovan. Zvao sam, drao sam se kao budala, hej, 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 da li neko tu, nije došao niko. I vraćao sam se ovdje i tu sam već satima. Jedno što mi pada na pamet je da uzmem kameru i odemo zajedno do ukljete kuće da zovemo policajca, da prva možda da ga prizovem. Njegov ritual, vidjeli ste šta radi lik, uzme ovako ruke kao se moli, stane ovako i pojavi se klovan. Tako da ću da provarim ljudi, onaj ormar tamo. Vidim da li je možda tamo policajac, zvaću ga, otići ću samo ukljetu kuću. Tako da se ovo svemu da. Kreće video jako čudno, bez povoda jer nismo vidjeli ništa. Već mi je do sada da gledam kamera i da se nadam da će neko doći, to što nema nikoga. Policajac mi je rekao da će me zvati kada se nešto bude desilo ili kada mu budem trebao. Onda je hteo nešto od mene, on mi je došao kod kamere, mahao, zvao bi me kao i svakog prethodnog puta. Neko kreće ne verujem u to da je on zapravo naš prijatelj i da je on prijatelj kanala. Ali ne znam da li da mu toliko ljudi verujem pa da sa njim uđem u tu neku ekipu, šta ako me prevari kasnije, ako me klovnovi budu našli, prebili. Sve o svemu, dok Maša nije to, iskoristit ćemo slobodno vreme da malo budemo, kako to mogu da kažem, da malo više izađemo odavde, jer kada je Maša tu, u suštini smo tu zatvoreni, ovog puta ću da idem opet sam, ukljetu kuću da tražimo ljudi klovne niti policiju, da vidimo šta se dešava i zanima mi ljudi vaše mišljenje, da li vi mislite da su oni portali stvarni i da se klovnovi stvarno teleportuju, a ja kad sam upalio kameru jedva je radila zbog te neke energije, nekih zraka, ja sam bio sakriven ljudi, nisam mogao da imam čak ni blizu nego u drugoj sobi, ali sam čuo razne zvuke, bukvalno je bila neka jaka radijacija koliko sam mogao da osjetim, tako da mi je jako nejasno, sve to kamera ono snimila jedva, bukvalno je ceo objektiv je nekako spržen, ta kamera je bukvalno spržena, ovo mi je druga kamera, tako da mi pišite vaše mišljenje, da li mislite da je portal stvarno i da se klovnovi stvarno teleportuju i napišite mi vaše mišljenje. Na kraju prošlog videa sam napisao, na kraju klipa, ko stoji za svega ovoga i vi ste pisali Ultras, pisali ste policajac i najbitnije od svega, svi ste pisali da je policajac osoba koja je snimala klipove sa mnom pre, njega nećemo da imenujemo, ali mogu da vam kažem da policajac nije taj lik, zato što je taj lik i niži i deblji, ima drugačiji glas, tako da policajac nije ona osoba čije ime ima 4 slova, tako da tu osobu ne poznajemo i nemojte da ga spominjete više uopšte.
to je valjda to. I također me zanima, ljudi, vaše mišljenje, da li mislite da postoji neka osoba koja stoji iza klonova i iza policije? Ako mislite da postoji, pišite na komentarima šta mislite, šta to može da bude, kako se zove, gdje se nalazi, kako da ga prizivamo, tako da to je to. Malo sam udužio uvod s razloga zato što nemamo ništa na kamerama i poenta je reći da ću ja da idem u kuću da nešto nađem, ali imam previše pitanja, policajac sam nije rekao ništa, ni kako se stvaraju klonovi, ni ko njega drži, bukvalno ne znamo ništa, da li nas on laže ili ne. Previše pitanja, zbunjeni ste i vi, zbunjen sam i ja, sve svemu to je to, basmo s vama što mi video i idemo odmah u klitu kuću. Ok ljudi, ušao sam u klitu kuću, tu je prozor, naše klasično mjesto, već tamo jedna su vrata otvorena i delim nekaj neki haos, iskreno, vrata su ovdje otvorena. Nemam pojma da li sam ih zatvorio ili ne, ali u suštini sve, sem ovih vrata, je otključeno, odnosno otvoreno. Ja sam bio, ljudi, prošli put baš ovdje. Okej. Okay. Sve mi, ljudi, deluje mirno. Ovdje jedino maša bila vampira, ako toga sećate, pišite na komentarima. Ostalo je sve najnormalnije. Tu je WC koji je otvoren i kao da neko ulazi unutra i pravi neki halas, ali mislim da nije. Trenutno se, ljudi, niko nije krivo u WC-u, a WC uvek bio, ljudi, baš creepy. Ulazim, ljudi, i u glavnu sobu. Provjerit ćemo prvo ovo ovde. Sve nenormalno je. Ne, nema nikoga. Prvi put, kasnije je bio tamo, ja sam sedao tu i pričao sa njim i on je prizivao klovno, znači bukvalno došao ovdje, ljudi, zatvorio ova vrata, seo tu dole, došao ovdje i prizivao klovnove. Iskreno, vjerojatno će se neko pitati da li su kao imali neki tunel ovdje, ali verujte mi, nisu. Bukvalno, ja mislim, nemoguće, kao što vidite, samo je zid pozadi, niti gori imaju neki ulaz. Ja mislim, ljudi, da nemaju čak ni dole, da bukvalno, ljudi, obična fotelja ili šta već. I klovan je prošli put, ljudi, izašao iz ovog ormara ovde. Da, vidite, ovde se nalazi ovo, tako da nije moglo da se provlači negde ovde. Ovo je bukvalno najobičniji ormar koji se bukvalno raspada. I klovan se pojavio odavde i nestao. Ovo ovde jeste uništeno, ali gledajte, da li neko može da se provuče ovde, jedva bukvalno moja ruka, tako da mi ovo baš i nema smisla. Sve o svemu, nemam nikakve ideje da ja prizivam policajca, nema mi smisla. On je samo bukvalno držao ruke kada se moli i priziva nekoga. Sve o svemu, ne znam šta mogu da radim, neko će možda reći ultrasplice fejkuješ, ali bukvalno, evo ga ormar. Gledajte, znači evo, snimio sam i malo pre, snimit ću još jednom da vidite da je ovo portal gdje se klovnovi stvaraju. Nema ničega, uzijemo neko oružje kao... Ovo možda posluži, uzet ćemo ga. Znači, to je to. Sve o svemu, uzeo sam ovu šipku, ako se neko ovdje zadesi. Nadzorna kamera nas još uvijek snima. To je 24 sata dnevno. Klovnovi? Klovnovi? Policija? What the fuck? Odakle ti? Šta radiš ovdje? Šta? Zašto si došao? Odakle si se pojavio? Iz portala, brate. Ne! Kaži mi gdje je rupa, odmah! Odakle? Zar ti nisam već objasnio? Šta mi? Kako si se pojavio? Ne možeš ti to da vidiš. Još uvijek si običan čovjek. Kako si se pojavio? Kako? E bra, rekao sam... Ne, gledam. Gde? Bukvalno zabodam, druže, gde si? Tu, brate. Odakle si došao, ajde? Odatle, brate, ne mogu više. Rekao si da tebe neko priziva. Ko je onda tebe prizvao? Ja mogu sam da dođem. Vidao sam da si opi i došao sam. Kako si vidio, dakle? Šta radiš ovdje? Želim odgovore! Pitaj, brate, šta ti zanima?
Pod jedan, kako si se pojavio odavde? Magija. Ljudi, da li ovaj lik mene zajebava već ovde peti dan? Ako nisi došao, ne znači da je sve u redu. Nešto ima ispod, verovatno. Da. Ne. Osobe koje su za posete od strane višeg bića mogu da se teleportuju u određene portale. Okej, ako hoću da ti verujem, sumnjam si mi, tako da držimo neku distancu. Znači, nisam već prošli put pokazao teleportaciju. Što? I prizivanje. Ja to nisam vidio. Bio si tu ovdje? Ne, kamera je snimala, ja sam bio ovdje, znači ljudi, ja sam bukvalno bio sve vreme ovako ovde, osetio sam neko sranje odavde i to je to. Ja se vraćam, tu je klovan, da razumete, ja ga vidim, on ga vraća i to je to. Kamera mi je spržena. Zbog čega? Šta, mogao si bukvalno... Ne mogu ti dam odgovor, ne znam. Okej, imam ideju, imam plan. Okej, ako hoćeš da ti verujem, želim da se ja nađem u tom portalu i da postanem deo vaše ekipe, bilo koje biće, i verovat ću ti. I ja i ljudi, znači ljudi traže odgovore. Mi ne znamo ko si ti. Ti još nisi skinuo masku. Znaš? Zašto ne znam? Što mi ne znamo ko si. Šta ako me samo sprdaš i to? Šta ako sam stavio svoju kameru i ti si je sjebao namerno i promenio je s tim da nisu bili vidjeni na nadzornoj kameri kad si prizjavao drugi put, klovna. Izbrisani su bukvalno. Tako da želim odgovore. Okej. Ako želiš da postaneš deo ekipe, deo klovnova, da budeš kontrolisan od tog svevišnjeg bića, ja mogu to da uradim, ali ti ćeš morati da se odrekneš svog ljudskog oblika. Postaćeš jedan od nas, moći ćeš da se teleportuješ. Okej, to ne želim, želim da me staviš u portal, znači baš ovde, da ja uđem i da postanem taj neki, razumeš? Nema ja da budem stvarno klovan, ili ti neki vaš lik. Želim da im teleportaciju i verovat ću ti. Kad me to budeš dokazao, da sam 100% siguran da si ti moj, ne znam ja šta, saradnik, razumiješ, da ne lažeš, onda ćemo krenemo da radimo. Pre toga, ti ne verujem. Okej. Ja do sad nisam provao teleportaciju na stvarnom ljudskom biću. Tako da ne znam kako će da ispadne. Možda bude opasno, možda ne preživiš, ne znam šta će se dogodi. To me iskreno ne zanima, znači ja sam spreman na rizik, to je to, kamera ide sa mnom, samo da znaš. Ako si spreman na rizik, također ne znam šta će se desiti sa kamerom, ali ja mogu da probam da te teleportam. Okej, krećemo, kaži kako. Ajde. Kako? Upadaj u orman. To je to? Da. Samo uđem u orman, šta? Morat ćeš da popiš jednu tabletu pre toga, uđeš u orman i to je to. Si spreman? Okej. Samo uđem, ili da? Drži ovo. Uđi unutra. Gutom? Da. Progotaj kad uđeš. Ljudi, ne dešava se ništa. Me čuješ? Spremi se. Započni. Uđi unutra. Gotovo? Da. Progotaj kad uđeš. Jo,
sam vas. Da nađem onog kretena. Crveni. Proveri one tamo sobe. Obojezno pogledaj za njega. Da li onaj kreten tamo? Šta? Ja, znao sam da će nešto loše da se desi. Ne čuješ ti mene? Znao sam da će nešto loše da se desi. Znao sam da će nešto loše da se desi. Rekao sam ti da to nikad nisam radio do sada. Da ti mene razumeš? Je li tamo kreten? Proveri sve ostale sobe, proveri kupatilo, proveri sobu gde smo ga zaključili prošli put. Morao su tu negdje. I on i ona njegova šmisla. Tu su sigurno. Čemu se radi? Ti mene čuješ? Zašto me Klovo nije napao? Držim kameru i snijem bukvalno. Hej! Jel se vidiš u kameri? Da li se vidiš u kameri? Pogledaj sebe. Gde? U ogledalo? Pogledaj sebe u glavu. Šta? Postao si Klovan. Šta? What the fuck? Postao si Klovan. Kao što sam ti rekao, nešto je nažal moralo da se desi. Ne znam šta pričaš jer te ja sad ne razumem. Klonovi pričaju drugačije od nas. Vrati me nazad samo! Zašto me ne razumeš ti, hej! Klovne! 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 Džabe njemu pričaš, on ništa ne razume. Pa zašto mi nije napao? Hej! Klovne? Ne brini se. Ti si klovan, on tebe vidi kao klovna. Neće ništa ti uraditi dok li god si klovan. Vrati mi nazad! Hej! Nazad! Ne znam šta pričaš. Ne znam šta pričaš, rekao sam ti ne mogu otrzati. Ne mogu. Želiš nazad da te vratim, šta? Da! To ne ide tako. Šta ne ide, vrati me nazad? To ne ide tako. Da, ide. To ne ide tako, ja ne znam. Ne znam. Ok, vratim, ajde, gde je portal, gde je rupa? Moli se, radi ritual. Možda je uspjelo. Rekao sam mu. Da li je uspjelo? Ne, nije. Ti mene razumeš? Ljudi, pored mene je klovan. Sve što pored njega. Prvo ću da ga pipnem, ljudi. Bukvalno sam pipnuo klovnu ubicu i nije mi radio ništa. Šta s ovim klovnom, ljudi? Bukvalno izgleda kao da je na nekim drogama. Policajac me ne razume ništa. Okej, kraj, idem nazad, vrati me u običan portal. U normalan svet. Ne me razumeš ti mene, ej? Ljudi, ili se pravi... Ej. Ne znam šta pričaš, ne znam šta pričaš. Nazad me vodiš. Ne znam šta pričaš, ne razumem te. Pričaš drugim jezikom. Uskoro ćeš skroz izgubiti moć za pričanje. Ja tebe sad ne razumem. Kako me ne razumeš, samo me vrati nazad, jebote. Nazad me vrati, tu. Uskoro ćeš skroz izgubiti moć za pričanje. Jel vidiš ovog klovna? Postat ćeš isti. Gde su mu oči? Postaješ isti kao... Gde su njemu oči? Rekao sam ti... Kako se vratim nazad, neću da slušam više! Može da se desi. Rekao si da te ne zanima. Ja sam uradio šta si mi rekao. Ja sad mogu samo se nadam da ti me ne razumeš. Da ti me ne čuješ. Ne znam kako te vratim. Ne znam. Sada morat ćeš da radiš zadatke koje ti pričam. Klovno je misija. Moramo da nađemo kretena i da ga uhvatimo. Pretražit ćemo celu kuću, pretražit ćemo sve delove gde on bio, sve tamo gde postavljamo na njegove tuplave nadzorne kamere, sve ćemo to da pregledamo, da vidimo gde je, mora da je negdje, sigurno se nije izgubio, nema ga par dana, zašto ga ne vidimo, stvarno ne znam. Moramo sada da to ispitamo i idemo svi u misiju, zajedno.
apsolutno sve. Počnemo od ove sobe. Svaki ćošak, ne znamo da imamo sve se skrivi. Ljudi, šta se dešava? Postao sam pravi klovan. Drugi klovni ljudi za mene. Postao sam pravi klovan, imam kostim. Moću se pravimo sam ja od njih. Jel ih ima? Pogledajte sve. Prozori su skršeni, sigurno su bili ovdje. Majice, Slavina, sve pregledajte, sigurno su ovde negdje, sve pregledajte, detaljno, iza svakog vrata, svuda. Odvojim od njih. Policaja sam daje neke misije da radimo. Mi ga slušamo. Što god je rekao, ja sam ga slušao. On vjerovatno hoće da se ja... da ja njima pokažem gde je studio i da nas unište. Ljudi, imam bolji plan. Pobit ću se sa klovnom, oporit ću ga i zarobit ću ga. To je moj plan, bez da policajac zna.
Peši. Puknuo sam još uvek klovan, skočio sam sa terase da pobognem policajcu, jednog klovna sam prebio. Ljudi, ako želite da u sledećem videu zarobim klovna i skinemo masku, ostavite 30.000 lajkova bez sve podrške, ne želim da rizikujem svoj život, tako da obavezno ostavite lajk. Bukvalno ne znam kako sam preživao sve ovo, postao sam klovan, ne znam kako se vratim u svoj pravi oblik, tako da ljudi, sve u svemu, policajac je vjerojatno sada kod klovna i želi da ga oživi sve to, krasno ga gušim dok nije pao u nesvest. Ja se vraćam u studio, ne znam li ću biti klovan ili ne, vjerojatno ću biti dok se ne vratim nazad u portal, ali u sljedećem videu, ljudi, ću naći klovna, zarobit ću ga i probat ću da mu skine masku. Sve u svemu, to je to, a mislim nakon na klipu i pozdrav!